Nastavljamo dalje sa jutarnjim programom. Ovog jutra sa nama u studiju Dušica Grabović, žena koja je u poslednjih nekoliko dana non-stop u medijima. Dobro jutro, dobro nam došla. Dobro jutro, bolje vas našla. Mi ćemo ovde odbraniti tvoju čast. Tebe već... Evo, ja došla s naočarima. Ne možeš i da iskineš. Nema šta da kriješ. Nemam šta da krijem, naravno. Ja ne volim kad sad sagovornik ima naočare. Evo, da skinem, da se vide moje oči. Da te vide... Napadnuto si od različitih novina, nije to od skoro, i ranije si bila napadana za elitnu prostituciju, međutim, tad nisi tužila nikoga i onda su rekli, pošto ne tuži, ajde i nju da prikačimo, pošto već dve, tri, malo im je bilo dve, tri, pa su i tebe dodali. Tako je, da, tako je, gospodine Mariću. Ja sam vama rekla pre početka emisije, da sam ja prvo dovedena u vezu sa prostitucijom kada sam izašla na naslovnoj strani Srpskog telegrafa. To je bilo 2019. dok korona još uvek nije zavladala svetom. I sećam se toga da sam ja izašla na naslovnoj strani Srpskog telegrafa i sedela baš sa Darkom Filipovićem, mojim kolegom dragim. Na australijskoj turneji smo bili i bili smo baš tad u Adelaidu. Sećam se tog dana, to je večeri u stvari. I ja kažem, Bože, otkud ja na naslovnoj strani? Povezali me najpre sa Mihajlom dotičnim. Ko je Mihajlo? On je... Ja ne znam ko je Mihajlo. Makro. Da li je on zaista bio makro? Da li je samo razvozio devojke po dedinju, po raznim elitnim mestima? Preuzeo krivicu za sebe, njemu je imponovalo da bude glavni makro u Beogradu i napisao je memoare, knjigu. I time je sakrio mnoge moćne ljude u Srbiji. Tako je, da. Ne znam. Jesi ti njega poznavao uopšte? Ne, kao što rekoh. I meni, moja šefica, evo da nastavim priču sa aerodroma, gde sam radila pet godina. Znači, pet godina sam tačno radila na pasoškoj kontroli. Gde, u Beogradu? U graničnoj policiji, da. Na aerodromu. Ljudi znaju da si policajka bila. Tako je, bila sam i učiteljica i policajka. I ako si bila tu, da si ti ubačena... od policije, da to kontrolišeš. Samo u Australiji, znači tada. I dolazile su kolege koje su, i Darko Lazić je bio na turneji zajedno sa mnom. Ja sam imala zapravo verenika tamo. I ja sam, ono, upoznavajući sve te menadžere, predložila ljude koji bi zapravo radili sa mnom. Jer sam ja živela u Sidneju i obišla sam Australiju uzduž i popreko. A u Australiju si otišla zbog verenika? Ne, otišla sam da pevam i na kraju sam se zaljubila i ostala da pevam. I ti si ostala pet godina, pa si tek onda učestvala u realitiju para. Ja sam prvo... Da, jeste, bravo. Ja sam prvo 2009. otišla u Australiju, 2015. Ta si bila pevačica? Da, 2009. sam ja snimila prvu pesmu koja se zove Gde si sad. Gospodin Šljivić mi je snimao spot. I ja sam na osnovu te dve pesme, odnosno da, to sam ja, Damir Handanović mi je radio, otišla sa Kukijem, sećam se. I na kraju sam ja ostala jer sam ja videla da u zemlji kengura mogu vrlo dobro i da zaradim. Na kraju se i zaljubila, tako da mi je život onako baš lepo krenuo tamo, da mogu da se pohvalim. Zašto ti vratio uopšte? Pa eto, nisam mogla da imam decu sa tim dečkom i onda mi je on poželao sreću, rekao mi nastavi karijeru i tamo gde si stala. Ja smatram da sam te zaustavio u tome i prosto pozdravili smo se, ostali smo u dobrim i prijateljskim odnosima i to je bilo sve. I ja sam, da bi povratila tu popularnost, jedan marketing koji može da ti donese odmah popularnost. Jer dugo nisi bila, ni pet godina nisi bila. Tako da. I onda je bila tuga kad su svi pevali moju pesmu, a nisu znali ko je peva. Recimo, da, to sam ja, pesma je bila hit i kaže mi Damir, dolazi ovamo da uzimaš pare po klubovima, šta ćeš tamo? Ja kažem, ljudi, ja sam se zaljubila, meni je ljubav preča od svega. I zaista je tako bilo, ja sam živela sa njim. Čime se on bavio? Moj bivši verenik. Držao je, kako se to zove, charity za napuštenu decu. Oni su radili kuće za napuštenu decu i tako dalje. Eto, time se bavio. Imao je jako veliku firmu i... Kada su izašli ti prvi naslovi, za čega si tačno bila optužena? Da se baviš prostitucijom ili da podvodiš druge devojke? Ne, da se bavim. Da se baviš. Znači, najprej izašla priča od početka, dakle, kad sam ugledala to na telefonu, ja sam kontaktirala Zoricu Radulović, koja je
mene stavila lično i potpisala se. Znači, ovoliku sliku mi je stavila. To je novinarka koja je to napisala? Da, da, pored novinarka koja radi tamo i kontaktirala je i pitala sam je zašto to radi. Jer je to bila prva devojka koju sam ja plaćala da mi bude PR. Čekaj, to je tvoj PR? Bila, da, bila mi je PR. Bila PR. I kada sam ja prestala da je plaćam, jer nisam bila zadovoljna njenim... Čekaj, polako, polako. Ona je trebala tebe da proslavi, nisi htjela više da je plaćaš i ona je napisala da si prostituta. I stavila moju ogromnu sliku. Hvala Bogu, lepa slika. Kad sam ulazila na farmu u onom lepom kombinezonu koji mi je šila moja draga Žaklina. I sad kao, izlazim ovolika slika. Sad me se izazuju i kaže, pa bar ti je dobra slika, kao šta te briga, razumeš? Ja kažem, ljudi, na što ovo liči, bre? Ja sam nervni slom doživjela tada, zaista. I onda sam ja naravno odmah nju kontaktirala i pitala o čemu se radi. Ona kaže, ajde, beži bolesnice, popij lekić i tako dalje. I bilo je tu malo uvredivih reči između mene i nje. I kad je videla da je vrag odneo šalu, blokirala me. Ja sam čula da ta devojka više kasko ne sme da osigura auto zato što je pale svaka dva meseca. Tako da mogu otvoreno to da kažem. Je ona reketira ljude koje ne plati, ona će napiti da je prostitutka. Pa verovatno. Ona je čak i mog prijatelja stavila kad je za Editu nešto pričala, pa je ono pomenuo. Ona je rekla da će on da je baci u Dunav i tako dalje. Da ne pominjem ime tog čoveka, ali i on je izašao na naslovnoj strani. A zašto je tada niste tužila? E, pa to je osnovni problem, da. Zašto ja nisam tužila? Zašto sam ja živjela u Australiji, draga moja. I tebi nije bilo svejedno i šta pišu? Da li je prostitutka, da li je pevačica? Znate kad mi je bilo bitno? Onog trenutka kad je moj advokat, kad smo podneli za stalni boravak tamo, me pitao, pošto je prekopirao tekst na engleskom, stavio srpski na engleski, kao Dušice, imamo problem, ambasada pravi problem zbog jednog natpisa u novinama. Ja kažem, kog? Kaže da si bila uhapšena u Cirihu. Ja kažem, gde bre bila uhapšena? Rekao, ja sam radila u policiji. Ne postoji šansa da ja budem uhapšena. Ne, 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 piše u novinama. I on meni pokaže ovako, kaže, mi moramo dopis da šaljemo ambasadi ovde i da objasnimo zašto je u novinama pisano ovako. Da li si ti tužila novine kada si videla ovaj naslov? Ja kažem, advokat je najbolji, Nigel, eto. Znači, najbolji advokat koga je meni fudbaler naš poznati Miloš Ninković predložio. Najbolji advokat samo, kao što je ovde Borivoje Borović. Eto da kažem, klasa, ja sam dala poređenje. I ja kažem, ja zaista nisam nikog tužila. On kaže, da li ti znaš da to snosi ozbiljne posledice po tebe i da ti nećeš možda dobiti stalni boravak upravo zbog ovog naslova? Ja kažem, stvarno? On kaže, da. Ja sam morala da pišem pismo da moji sa aerodroma kod kojih ja više ne radim, napišu da ja nikad nisam hapšena, da opet vadim iz policije, da ja još uvek, da sam ja u Australiji, da živim tu, da nikad nisam hapšena u Cirihu. A odakle priča da si ti hapšena u Cirihu? Ne znam, ukucala sam, nisam imala radnu vizu i stvarno su me vratili tada. Nisam bila jedina koju su vratili tada. Rekli su kad dobijete radnu vizu, vratite se da pevate. Niko nije bio uhapšen, samo sam bila vraćena kao i mnogi pevači. I onda smo mi morali da objasnimo to. E sad, priča više nije smešna. Kad je to, kad se ovo otelo kontroli... Evo, pozoravam režiju da se vide ove tvoje lepe fotografije. Ja ne znam zašto oni ne slikaju tebe sa fotografijama. Gde? Ja ne znam šta... Evo ga. Sad te vidim. A, da. Znači, molim vas, hoćemo ovaj kadar... I kad je krupno da se vidi... Ja sam radila i kao model u Australiji. To sam htjela da te pitam. Sada se svi pitaju, izašao je tvoj book i sada se svi pitaju zašto bi jedna pevačica imala ovakav... Svoj professional book. Jeste, jeste. Ako se baviš pevanjem, šta će ti? Znate ko je napravio taj book? Eto, to je jedna vrlo zanimljiva priča koju ja nisam nikom ispričala. Postojala je jedna žena, kažem postojala, pošto nije, nažalost, više među živima, koja se zvala Dušica Ognjenović. Nakon mog učešće u realitiju Parovi i Farma. Ona je slušala moju po njoj tužnu priču kako je meni majka umrla na rukama i tako dalje. I ona je kontaktirala mog brata, blizanca, preko Facebooka, pošto sam imala bezbroj poruka i nije mogla da dođe do mene. I moj brat kaže, pita neka Dušica Ognjenović, odnosno Duška se tako se upisala, za tvoju adresu u Beogradu. Ja kaže, nemoj da daješ, to su sve neki bolesnici, fanovi i tako dalje. Međutim, ona dođe do moje frizerke, Ivane, i počinje priča između nas dve.
šta hoću da ti kažem. Sav taj buki, onaj fotoalbum... Znači, to su ove fotografije koje gledam. Da, sve je to ona napravila. Od početka moje karijere je pratila moju karijeru i ja sam imala priliku i šansu da upoznam tu ženu. Ta žena se zvala Dušica, odnosno Duška Ognjenović. I otišla sam sa svojim najboljim drugom da je posetim u Novi Sad, ali najpre sam je upoznala kada sam pevala u Novom Sadu kod Tihomira Tepića, vaše kolege. I došla je i rekla, ja sam samo želala da te zagrlim, eto, da ti pružim podršku. Ja bolujem od raka, imam sličnu priču, meni je muž poginuo i ostao mi je samo otac. I ta žena je htela meni sve da prepiše. Htela je da plati spot. A gde su nastale ove fotografije? Ovo je trenutno, ovu koju puštate, to je pre neki dan bilo u studiju Olje Bočanin. A gde su ove s plaže? A ove sa plaže? Sa plaže su u Majamiju, sad sa moje američke turneje. Ja sam imala američku turneju od polovine decembra, dok me nije prekinula smrt oca 7. februara. Ali u novinama je ispalo da su ove fotografije zapravo poziv za klijente. Ja, gospodine Marić, pa ja sam bila, evo vidite, ovo je Australija. Ja sam bila model i možete da pronađete na YouTube-u, ako već listate, ukucajte SBS Television da sam radila prvu reklamu za Eurovision kada je naš Željko Joksimović pobedio Salane. Ja sam tad radila na televiziji reklamu za koju sam dobila 5000 dolara. Za Australiju? U Australiji, da. Australija me je našla na Instagramu i pitala da li vi možete da učestvujete u našoj reklami, vi ste model, ja kažem da. Platili me unapred ljudi, tamo je uređena država. Ja kažem, da, naravno, ima na YouTube-u ta reklama. SBS se zove televizija. Ali ovde se pojavila novinarka Ljilja Stanešić, koja je puštala neki snimak i posvađala se sa mnom. Ja sam rekao da ona ljubomorna na najlepše žene u Srbiji i da ih sve proglašava za prostitutke i da ona traže od policije da izda uverenje da je jedina poštena žena u Srbiji. Jel da? I ona je puštena neki snimak gde jedan klijent iz Švajcarske zove tebe i ti kažeš da pređete na neki... Signal. Da, šta je to signal? Pa to je isto kao što imate WhatsApp, Telegram, Signal. Ali zbog čega? Kao... Zato što sam ja tad bila u Romi. Jer je on pomenuo cene. Kao kad je pomenuo... Ne, on je rekao pravim žurku. Tako sam ja razumela. Oni su modifikovali njegov glas, što je apsolutno krivično delo. Objavljivanje. Mislim, ja sam advokata dovela kod Jovane Jeremić iz razloga što nije moje da pričam s pravne strane, jer nisam školovana za to. Je li tako? Znači, svako distribuiranje i snimanje bez da se najavi da se snima neko, i krivično delo. I onog koje je stavio u novine i onog koje je njima poslao i snimao mene. Ali ovde je sporno pitanje zašto si ti rekao da se pređe na Signal, pošto je Signal poznat kao aplikacija. Jer je on pomenuo oko cene, koliko će koštati. Da. Ne, on je, da, pitao je kako je već glasilo. Pravim žurku neku u Cirihu, ovde preko ovih tvojih prijatelja iz... Ja kažem, molim, ja sam sve vreme bila zbunjena. Kad se on pozvao na moje prijatelje, ja sam nastavila razgovor. I rekao je da pravi žurku 25. Koliko se sećam? Da. Ja kažem, da, to su moji prijatelji. Kao braća. I on kaže, pa slušaj, mi smo 25. Ne znam šta je već. 25. dolazim iz Švice. To nije sigurno niko iz Švice, jer to Bosanci kažu Švajcarska Švica. Je li tako? Oni zovu Švica Švajcarska. Jer da i Švajcarske rekao bi Švajcarska. I eto, to je bilo to kao žurku. Ono kao ti si u priči. Signal i sporne su te drugarice. Sporne su te kao drugarice. Kao ti si u priči, jel imaš neke drugarice? Ja kažem, neću ja pričam o tome, zove me, molim te, na Signal ili Telegram. Ja sam prvo bila u roamingu tada, ja sam se javila i javljam se svakom i gazdi i nekome ko... Javljam se na nepoznate telefone. Jer nema šta da krijem, razumete? Kad se neko predstavi, ja njemu verujem. Zašto se ne bi javila? Čak i u roamingu. Gde si ti bila u tom času? Ja sam tad bila u roamingu. Ne znam gde sam bila tačno, ali nisam bila u zemlji tada. Kad sam dobila taj poziv. A pre koliko? Ja ne mogu ni da se setim. To je bilo pre godinu i godinu možda. E sad, da nije to neki provokator koji je... Ne znam. Mene je neko namestio, verovatno, i mi smo ušli u trag, kao što sam rekla. Imaju dva osumnjičena koja će verovatno dobiti krivične prijave, ali meni je zabranjeno od strane advokata da pričam o tome.
tako da ili da ne bi pobegao, izbegao i tako dalje, imamo mi kanale kako ćemo ga naći. Jeste ti identifikovao kome se radi? Jesmo, sve smo saznali i bit ćete vrlo iznenađeni kad čujete o kome se radi. Je to neka poznata ličnost? Ne mogu da kažem ništa. A je promijenjen mu glas? Advokat je rekao da, apsolutno. To nije njegov glas? Čak mi podsjeća na jedan glas, ja sam to rekla Ljilji kad me pozvala i rekla mi je, da li si spremna da doživiš jedno predinfarktno stanje taj dan? Kada sam se spremila za rođendan Milana Miloševića, ja sam se parkirala ispred frizerkinog salona i ona kaže, da li si spremna za predinfarktno stanje? Ja kažem, pucaj, Ljiljo, rekao. Kaže ona meni, izaći će jedan ekskluzivni snimak gde ti ugovaraš tezgu neku ili šta već. Ja kažem, da li mogu da čujem taj snimak? Hoćemo čujemo snimak, daj mu ko. Pa mislim, možete pustiti, ali to je već dostupno javnosti. Ko nije čuo, da. Ko nije čuo. Samo bi ja volala, zašto oni nisu pustili njegov glas koji je čist? Možda bi mi shvatili o kome se radi. Jer ja sam u tom momentu, da, apsolutno. Kad bi ljudi znali ko je. Da, apsolutno, njegova boja glasa bi promenula. Da čujemo, da čujemo. Promenila. Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dušice, jesi ti? Ja sam. E, čao, Nikola ovde je iz Švice. Drugari iz Crne Gore će mi dali tvoj broj. Koji drugari? A, tamo iz P. Da, ne pričamo sad. Aha, dobro. E, kaži mi, molim te, treba mi jedna žulj. E, znači, ti si u priči, to znam, jel imaš još neke dve, tri drugarice? Imam, naravno, da. E, a reci mi, cela noć i to, koja cena bi bila? Pa, ajde da ne pričam ovako, ono, ako imaš Telegram ili Signal me pozovi, ako nije problem. E, imam, mislim, taj Signal. Pa, ajde, pozovi me na Signal. Ajde, zovem te sad, ajde. Ajde. Ćao. Čekaj, ovo je bio jedini poziv? Jedini poziv. A znala si čije glas? Tad? Ja sam prepoznala tad glas kad je mene i Ljilja zvala. Apropo te priče, kažeš Ljilja, nadovezujem se na nju. Ona je meni najavila taj snimak. Da ću da doživim. Ljilja zna ko je čovek. Ja se svakom od novinara javljam, jer nemam problem da se ne javim. Osim ako je nepoznat broj. Ja Ljiljanin broj znam. Ja sam... Ona je javno rekla da sam ja istupila kao prva da joj pomognem kad je bila premlaćena i u modricama od strane nekog Nikole, ne znam ko je taj dečko, ali sam vrlo jasno dobila njenu sliku. Iz neke mafije, škaljarski kavači. Ne znam ko je, neko je premlatio Ljilju, iz kog razloga ne znam. Mislim, ugrožavanje ljudskih života od strane novinara uopšte nije strano. Neko nije baš normalan kad izađe tekst o nekome. Nekom umre otac kad pogleda to. Ja mislim da bi moj otac ponovo umro da je živ. Da čuje? Da čuje. Ne da čuje, nego da uopšte vidi ovu pompu oko mene. Da sluša svaka dva minuta natpise. Pa vidite, bajata vest u meni je pre tri sata. Šta kaže? Pre dva minuta, to je bajata vest. Šta kaže bajata? Gospodine Mariću, to je bajata. Ja kažem... Bože, da li je ovo od Boga... Čitaj sve šta kažete. Marketing koji sam ja plaćala do sad. Čekaj, ti ovako slavna nikad nisi bila. Nikada. Mogla si da pevaš šta god hoćeš. Mogla sam da pevaš. Mogla si ti namerno htjela ovo. Ja smo u takvoj situaciji od poznatih svetskih zvezda. Ja mogu da ti kažem nešto iskreno? Što kaže ovaj moj drug, ti šetaš reumatizam po svetu, a oni pišu o tebi. Pošto sam obišla ceo svet pevajući, hvala dragom Bogu što mi je dao poziv koji najviše volim. I stvarno sam proputovala ceo svet. Čekaj, o tvom pevanju nikad ovoliko nije. Ali vidite, da sam birala između dva zla, da mi izađe Pornić ili ovo, pre bih izabrala Pornić. Evo, mnoge pevačice su... Bar bi mi porasla cena, eto, ja bi pretrpela ono, šta da radim. I proskavile su se. Jel tebi dolazio nekad... Neki čak i namerno puštale, verovatno. Ne, namerno su puštale. Evo, Dejan Milićević je autor ovog... Da, strava. Jesi ti snimala neki, pa si razmišljala da pustiš Pornić ili ne? Ne, nisam razmišljala, ali imam.
Imaš Ponića, imaš. Pa imam, naravno, ja sam to izjavila da sam se snimala, pa šta je to 21. vek? Mislim, svi ljudi... Moderni smo. Svi ljudi koji se vole, šta je to čudno što ljudi rade? Mislim, šta, dvoje vode ljubav? Kao to normalno žene koje nisu javne ličnosti ne rade. Kao da je to nešto nenormalno. Kao da je to nešto nenormalno. Pa ja kažem, da se, da prosti, ona je žena. Mislim, kažu, sve su žene kurve, prosti, majko, i ti si žena. Ko je to rekao? Ti to vrlo dobro znaš. Ali, šta se dešava tu? Kad mi intervjuiše bilo ko, ja mogu da kažem, pa evo, ja mogu da kažem za tebe da si ti kurva, pa ti objasni mami, tati i svima da ti nisi to. Što kaže gospodin Šešelj, da li tvoji znaju da si ti peder? Znači, sa da ili ne, isto je. Šta god da odgovoriš, da ili ne, da odgovoriš, ti si svakako pedava. Jel? I čao. Tako da... I sad sve i da se dokaže da ti nisi kriva i da dobiješ na sudu, da li će se to ikada, da li će se ikada promeniti slika o tebi? Dokaže, naravno će se dokaže, zato što, draga moja, ja sam išla u prvi osnovni sud, ja sam odmah zatražila kad su krenule... Koliko ljudi si tužila? Pa svakog koje... Znači, toliko tužbi imamo da ja danas... Zaboleće me ruka, ono, kao nekad kad sam davala pečete, sad moram da dajem punomoći. Ono kad si puštala u zemlju i ispraćala. I zemlje ispraćala, da. Eto, ko bi rekao da ću ja da se bavim time? I sada, nisi ti među... Umesto da se bavim novom pesmom koju sam sinoć snimala pa zakasnila u tvoju emisiju. Ali, Dušce, možda si ti od policije ubačena u ovu strukturu da ih nadgledaš. Mi ne znamo da li si neka tajna agentkinja, Mata Hari, ne znamo mi koja je tvoja misija bila. Jo, Marić, možda si ti njih prijavila. Šta si noće sanjao? Molim te. Čekaj, da nisi evo, ti njih. Evo, pišu šta si sanjala. Evo, to su jedna od posljednjih vesti vezane za tebe. Šta sam sanjala sa stvarno pokojnog tatu koji se bukvalno... On je bio jako vezan za mene. A je prošlo ono da, ranije da si... I stvarno sam ga sanjala, da plače i kaže gazi ih sve sine, ide ka meni i ja onako... Sam se trgnula. A Dušice, pošto ovo nije prvi put, on je bio živ kad su prvi put pisali da si... On je čuvao, verovao ili ne, u svom bifeu svaki natpis o meni. Moj brat blizanac juče mene zove i kaže, Seko, sređujem tatin sprat i mamin gde su boravili i gledam u njihovu sliku i gledam kako sve više podsjećaš na našu mamu i otvaram bife kad si juče pomenula kod Jovane, kaže u emisiji da si našla kod tate to. Rekao, da, ja sam samo uzela ta dva naslova koja su sporna da sam izgubila posao na njivi sa kolegom. Zbog toga se i ne gubi posao. Sve i da je istina. Da čujemo, šta si na njivi radila? Šta sam radila? Pa samo inicijativno napustila posao. Da si izgubila na njivi. Ajde da pogledamo samo kako je izgledalo kad je Dušica, ovo malo čas što je pričala da je bila kao model i da pogledamo. Da, za kupaće kostime. Ja imam kupaće kostima. Ako neko ima kupaće kostime, to sam ja. U Australiji sam radila kao model i kod Mine Zimonjić sam bila ovde kad sam bila klinka. Evo sad ćemo vidjeti. Da. Eurovision.com.ru To je kratka reklama koja je trajala kako ja igram, slavim i to. I tad je Željko Joksimović pobedio... Dušice, šta se desilo na njivi sa komšom? Dragi moj Mariću, ja sam namerno to stvarno, znači, donela kod Jovane jedan od dva lažna naslova da sam platila u Naturi garažu. Vukša se smeja, Vukša inženjering koji su mi prodali stan koji sam ja krvavo zaradila na Voždovcu. I kaže, čoveče, pišu da sam ja u Naturi, rekao, tebi platila garažu. Bože, rekao, garažu. Čekaj, da si u Naturi kupila garažu? Da, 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 platila garažu. Da. I to slikano pogrešno naselje. Nisu čak ni zgradu. Nije ta garaža, ne ti je zgradu. Ništa. A ni njiva koja, kaže, njiva u njivi izgubila. Ja kažem, ljudi, ja sam sporazumno, mislim, znaju sve moje kolege, da sam sporazumno, kaže mi, Gligorić je tada bio načelnik granične policije i kaže, i Dačić je bio takođe u policiji, kaže, kad sam čuo da je muzika razlog tvog sporazumnog raskida sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, bio sam jako srećan. Nek ti je srećno, sine, i putuj... Ti i za to imaš dokaza? Da, naravno, za sve imam dokaza. Čekaj, tebe otpustio Ivica Dačić? Ne, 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 ja sam dala otkaz, samo inicijativno, i nego su oni
rekli bravo. A kakve veze? Oni su meni čak rekli, uzmi neplaćeno pa probaj da li ćeš da uspeš, ipak je to nesiguran posao. Pa ako se predomisliš, pošto mnoge kolege uzmu neplaćeno, pa ako ne uspeju, vrate se na posao. Ja kažem, ne, ljudi. A ko su te devojke sa kojima te sada dovode? Pevam već, otkako, izvini, molim, pevam otkako sam došla na aerodrom. Čekaj, ti si pevala i dok si bila policajka. Od 2005. do 2009. sam ja radila na aerodromu i pevala sve vreme, dva posla radila. I kad sam shvatila da ću srčane aritmije da dobijem jer spavam, radim, u stvari uopšte ne spavam. Jer ja posle posla idem na svirku. Sa svirke na aerodrom. Jesi nekog zaustavila na teroristu da ne uđe u zemlju? Imala sam ja dosta njih koji su mi se javili, sram te bilo, hapsila si nas. Imala sam jednu situaciju u Novom Sadu, kada me je prepoznao čovek, kad sam pevala kod Kiće u Kiliju kao radna pevačica, sećam se, sa Žekska za Novo bendom, kaže, ima jedan mali, kaže, spremio, ne mali, nego grmanj neki, spremio jaja da te gađa, kaže, prepoznao te, ti si mu, kaže, pasoš provalila da je lažan. A on se izuo 30.000 za taj pasoš. Ja kažem, ti ga zaustaviš? Pa ja ga provalila. Ja sam išla na obuku za... Lažne pasoše. Lažne pasoše. Ja uzmem pasoš i provalim da li je lažan ili ne. Mislim, imala sam tu obuku. Kao policajac, to je normalno. Ali sam ja bila jako uspešna u otkrivanju takvih. Mogla bi da budem i detektiv i advokat. Zašto da ne? Imamo još malo vremena, duši se do kraja, da ispričamo samo ono zbog čega si i došla najviše. Dakle, kao što sam rekao, tebe sada dovode u vezu i sa raznim devojkama. Da li ti poznaješ te devojke? Ne, niko. Ne, oni sad kažu da si ti... To bi bilo isto kao da te prepoznaju na ulici i kažu, jao što si ti divna i kako lepo izgledaš. I kažu tvoje ime i prezime i to. Mislim... Novine kažu sad... Da ti nisi elitna prostitutka, nego si madam. Makro. Madam, da si ti najveći makro. Ja sam, kaže, najveći makro u Srbiji. O Bože. Koliko imaš devojaka? Mariću, da li sam ja tebi nekad ponudila neku devojku? Nisi, veruj mi, nikad. Pa ja u svom društvu imam najviše muškaraca, da ti pravo kažem. Jer lepe žene... Za njih nisam zainteresovan. Lepe žene, lepe žene, što kaže Selma, lepe žene... Ja se družim sa lepim ženama, ali ja nisam sticala prijateljstva ovde upravo zato što nisam živela ovde. I onda prosto... Kad se pojavila u realitiju, u jednom času si nestala. I pojavila se priča da je te iz realitije izveo jedan ministar u to doba. Jo, da, imala sam i to pitanje, da. I da je taj ministar tebe gledao svake noći, svašta mu se pričinjavao i da je on ujutru od produkcije tražio da te mi oslobodimo iz realitija i da te vodi. Da li je to istina? Ne, naravno. Pa dajte mi tog ministra da ga upoznam, možda mi u ovom momentu... Možda ga savršeno dobro i poznaješ. Koliko ministara... Mene su pitali da li novinari Srpskog telegrafa... Mi smo čuli, kaže, da vas ministar plaća za seksualne usluge. Jedan ministar. Ja kažem, koji ministar? Pa ne možemo da vam otkrijemo ime. Pa otkrijte mi ime ministra. Možda ti i pomogne sada. Možda mi i pomogne sada. Zaista. Koliko ministara poznaš? Pa poznajem. Poznajem gospodina Ivicu Dačića, koji mi je godinama unazad, mislim, dobar prijatelj, da kažem, prijatelj. Mi se čujemo ovako kako si, šta radiš i tako dalje. 13 godina je bio šef, mislim, meni. Ja sam u policiji od toga radila 5 godina, tako da, ono, poznajem i poštujem svakog, ali stvarno, da sam bila s ministrom, do sada bi bila udata za ministra. Zaista, mislim, da sam htela. A pošto me ministri nisu zanimali, daj otkri mi, molim te, ima tog ministra. Koliko ministara ti je nudilo brak? Ne, ja sam jednom izjavila da su mi... da se neko prikrivao iza jednog profila na Instagramu i nudio mi kao trojku za 10.000 sa ministrom i njegovom ženom. Nekim ministrom. Mene je to toliko bilo smešno. Mene je sve to bilo smešno. A učestvovala si u realitiju i tu si upoznala mnoge koleginice koje su sada optužene i neke od njih su bile sa istaknutim državnim funkcionerima i s njihovim ženama. I da bile su imale iznajmljeni stan u Belvilu, 5.000 mesečno, s njim i sa njegovom ženom.
Znaš tu sigurno osobu, pošto je bila s tobom u realitiju. Sad se... Čekaj, a o kome se piše sad trenutno? O Ružici? Nije Ružica, ova druga. Koja beš? Pa čitaš novine. Pa ja čitam samo o sebi, ja ne gledam tuđe smeće. Ja samo svoje dvorište. Stvarno ne znam. Majke mi ne znam. Ti misliš da su ove žene koje su napadnute za elitnu prostituciju... Postoji mnogo gora prostitucija, dragi moj Mariću, a to je moralna prostitucija. Ja mislim da je politička prostitucija gora od ove elitne. Ovo je gospodska prostitucija. Ovo je gospodska, da. Ali postoji... Moralna prostitucija je gora od fizičke prostitucije, jel' tako? Ali se sjećaš u parovima kad su se posvađale Mimi, Oro, Ružica, Maca, Diskrecija i Mimi, Oro je rekla... Ja sam jedina elitna prostitutka, imam, kaže... imam dokaz, pečat policije, jer piše zbog čega je uhapšena, zbog elitne prostitucije. Kaže, vi ste obične prostitutke, ja sam klasa. E, to prvi put čujem. Da, ona se, u stvari, da, ona je bila uhapšena, to znam. Je tebe neko uhapsio, osim ovo u novinu? Nikad, ja sam samo uhapsila druge dok sam radila. Koliko si ljudi uhapsio? Pa dosta, Boga mi. Dosta? Zbog glazbenih pasoša. I sam ih ja hapsila. Ja sam imala dugme kad mi je neko sumnjiv i samo pozvanim kolegi. Kako to radi? Samo pritisneš? Samo pritisnem, ali da on ne primeti. I oni dođu i oni ga vode. I samo pritisnem dugme da ga odvedu. I dok se njišem ovako na stolici u onoj kabinici, sačekam kolegu i samo kažem možete da krenete s kolegom i to je to. I onda ono... Šta si mi uradila? Jesu te jurili na nastupima? Pa kako? Ja sam bila glineni golub. Znate kako ja... Je pucao neko u tebe? Pozivam, ne. Ne, nije nikad, ali ja sam nosila pištolj sa sobom i kao ovlašćeno službeno lice sam morala, recimo, ako vidim da se neko bije, ako ne reagujem u tom momentu, kao bez obzira što nisam tad trenutno na službenoj dužnosti, ja sam morala da zovem kolegi. Čekaj, si nosila pištolj dok pevaš? Dok pevam? Ne. Ali me pratila unutrašnja policija i prijavljivali su Gligoriću tad koji je bio evo je peva, evo je, bavi se poslom koji je na spoji sa službenom dužnošću, dolazili da me slikaju pa im ispadne ona vizit kartica, ja vidim unutrašnja kontrola. Rekao, dobro, unutrašnja kontrola policije? Da, unutrašnja kontrola policije je proveravala zašto ja pevam. Nije valja Ivica Dačić tebi zabranio da pevaš? Ne znam. Kad je on kao ministar mogao da peva, što ti ne bi mogao? Pa da, ali dobro, ja sam se kao bavila time i uzimala ozbiljan novac za to. Mislim, ja sam od 2005. počela da pevam. Znate ko je mene uveo u ovaj posao, ako niste znali? Mene Ksenija Pajčin pokojna videla na aerodromu i pitala šta ti radiš ovako lepo ovde? I ja kažem, ajde u moju grupu. I tad je prva postava Zvezdi Granda, Darko Filipović, Tanja Savić, da ih ne nabrajam, krenula u Pariz. I Vlada Perović, bivši suprug od Lepe Lukić, je meni dao vizit karticu i rekao, ako se nekad budeš htela da menjaš posao, javi se meni. I Ksenija, ajde, uzmi je kao pevačicu, vidi kako peva, ajde, otpevaj Beograd od Cece. I ja stvarno otpevam, on kaže, ujebote kako ti pevaš. Da čujemo Beograd, refren. Znam za jedan grad, zove se Beograd, znam za jedno ime, al ga ne spominjem, ej. Sa ovim ćemo završiti. Za jedan grad, gde si večno mlad, znam i jedno srce što ga proklinjem. Eto, Marić, u Bravo. Gradu naš... Bravo! Slušaj, mogu da ti pljunu pod prozor. Da mi se klizi Ti si se proslavila. Hvala ti, Dušice. Hvala vama. Idemo na kratku pauzu pa nastavljamo dalje.